Saopštenjem opštenjem za javnost, opštinsko veće obaveštava javnost da medijske najave navodnog hapšenja u opštini Paraćin putem portala koji su već mesecima u službi povereništva Srpske napredne stranke u Paraćinu i jednog lokalnog privatnog preduseća smatra direktnim pozivom na zloupotrebu tužilaštva, policije i sudstva u političke svrhe i nastavkom višemesečne kampanje emitovanja lažnih vesti i poluistina, zbog čega su već pokrenuti brojni postupci pred sudovima i savetom za štampu protiv medija koji učestvuju u toj kampanji. Obaveštavamo javnosti da je naše jasno mišljenje da se u ovom slučaju ne radi o političkoj borbi različitih političkih stranaka, već o korišćenju stranačke fasade povereništa Srpske napredne stranke u Parećinu za realizaciju privatnih interesa. Nećemo pristati na političko reketiranje opštine Varađin i nećemo isplatiti 60 miliona dinara subvencija za lokalni javni prevoz jer su sredstva potrebnija za rekonstrukciju bolnice i odbranu od poplova ističe se u saopštenju opštinskog veća opštine Varađin i dalje navodi da su pozivi na hapšenja direktna posledica propasti do sadašnjih akcija od pokušaja ubeđivanja odbornika da promene stranu, prikupljanja potpisa za neustavnu i nezakonitu inicijativu za vanje vanredne izbore u opštini Parećin, kojim su građani obmanuti, a potpise do dana današnjeg niko nije video, dok, kako se navodi, neospelog juriša na opštinu sa ciljem prekida sednice Skupštine opštine kako bi se izazvala kriza institucija pošto prepreku u obliku skupštinske većine koje omete realizaciju planova privatnog preduzeća nije bilo moguće ukloniti ucenama, ponudama i pretnjama odbornicima, kao ni pritiskom putem emitovanja lažnih vesti, širenjem neistina i kleveta, lažnim peticijama, pa ni jurišenjem na opštinu, očigledno se sada vrši pritisak da se u cilju eliminacije političkih protivnika, zlupotrebi državna sila, simuliranjem afera na koje državni organi treba da odgovore kako bi se ispunila na budno očekivanje javnosti kroz prethodne konstrukcije stvorene lažnim vestima putem kontrolisanih medija stavajuća opština Barećin je da se eventualna zloupotreba policije, tužilaštva i sudstva u cilju eliminacije političkih protivnika, fingiranim politički motivisanim pritvaranjem pojedinih lica u slučajevima kada za to ne postoje objektivni razlozi, može smatrati svojevrsnim pozivom na političko ubistvo, pa već očekuje da na takvu vrstu pritisaka navedeni državni organi ostanu imuni i da neće biti potrebe za preduzimanjem dodatnih mera kako bi se obezbedilo poštovanje reda, zakona, ljudskih prava i sloboda ističe se u sopštenju za javnost opštinskog veća opštine Baraćin